Dobrodošli na live, ljudi, sve vas volim. Znate koliko imam dobre vesti za vas. Mislim, ne, nisu nešto pretjerano dobre za vas, ali nisu ni za mene. Šajci, gdje ste, braćo? Hello. Zdravo. Miki, otko ti je, evo te. Jesi vidio da sam dobio 2 miliona evra? Juče čuo, brate, respekt. Brat, ljudi, ako ste bili na live-u pre 2 dana, juče nisam live-ovao iz dva razloga. Prvi, zašto je Anja došla iz one Šeherezade njene, pa sam odlučio malo blame s njom. A drugo, zato što imao sam ovu situaciju sa Ovadom gdje smo raspravljali šta će da bude sa ovih 2 miliona evra. Pošto ja sam vama rekao, moj ugovor nalaže da ja ne mogu da podignem, kako se zove, te pare, zato što jebi ga, takav nam je dogovor, dnevno mogu 45 i uglavnom ja podignem onako neku određenu sumu da to bude ok i pristojno, da ne bude da oni budu u minus od mene, jer ja im dosta para pravim. Tako da, dozvolili su mi da podignem 200.000 evra od 2,5 miliona, zato što kao ono vanredna situacija, ludi live, promocija i još sam im uštedao masu para time što, kako se zove, nisam uzeo da igram sa tim parama, nego smo ih obrisali. Povukao sam kao 2 miliona i oni su to obrisali. Tako da, respekt za Vavadu svakako, bar što su dali neki deo, a zbog toga što su dali, bit će giveaway. Tako da, aplauz, bit će giveaway, ide giveaway novi 10 iPhone-a za vas. Uskoro ću objaviti sve informacije koje treba da se interesuju, tačnije koga interesuje da proba da osvoji iPhone. Također, još si mogu da ih tuže još para. Ljudi, morate razumete, ne, stanite ovako, bitu stvar mora razumete. Da sam ja igrač koji je svoje pare uplatio i da sam osvojio 2,5 miliona evra, naravno da bi me pustili da povučem pare. Mislim, ne pitan se. Ovo sam igrao njihovim parama, koje, kako da kažem, ja sa njima imao dogovor da igram njihovim balansom, logično da ne ulože svoje pare, i da mogu da izvuče 45.000 evra dnevno. To je dogovor koji ja imam sa njima. Kad bih ja izvukao 2,5 miliona, razumeš, ono, malo bi slomio priču, te brat, bili bi u minusu od mene, a koja je poenta saradnje ako su u minusu od mene, razumeš, tako da, svakako dobio sam 200.000 više koje nisam planirao, ja sam srećan, ja sam zadovoljan, tako da, respekt, svakako respekt Vadu, Vavadu, respekt, ja sam im zahvalan, jer, brate, barem nešto su mi dali, realno nisu mogli uošte da, zašto nisi skidao dnevno po 45.000, sad ću ti objasniti, zato što ja kad igram, komplikovano je, brate. Kazino plaća porez na pare koje se dobiju od svake igre. Znači, ako ja osvojim, znači, ako ja izgubim od izgubljenih para, znači, profit od kazina. Ako ja igram sa 2,5 miliona i ja izgubim milion, kazino mora da plati 100.000 evra porez providerima, znači, porez Pragmatiku, porez ovom, porez onom. I onda ne bi plaćali taj porez, ja sam im rekao, skinite mi taj balans da ne bi bili u minusu od mene, razumeš? Meni je u interesu da ja njih promovišem, da oni zarađuju od mene i da ja zarađujem od njih, logično. Ali vi kao igrač, ako slučajno, nemojte slučajno pomislite da vi možete da osvojite ovih 2,5 miliona. Može da se desi, naravno. Postoji šansa minimalna, ali ako ste vi u fazonu, baka je osvojio 2,5 miliona, sad ću ja da osvojim 2,5 miliona. Molim vas, nemojte tako da razmišljate, zato što to nije realno. I nije vam zagarantovan dobitak i mala je mnogo šansa da dobijete toliki dobitak, naravno. Tako da, pazite pamet u glavu, a i ono što sam teo da vam kažem bitno. Da sam ja igrač, da ste vi igrač i da vi osvojite 2,5 miliona, naravno da biste podigli svih 2,5 miliona bez ikakvih pitanja, bez upita, zašto su to vaše pare. Ja ne igram svojim parama, to je cijela poenta. Ja igram parama od kazina i zato ja ne mogu baš da radim šta hoću, ovo ono. A i realno, ko je očekivao ću dobiti 2,5 miliona? Niko, buraz. Ja nisam očekivao ću dobiti 500.000, a ne 2,5 miliona, buraz. Ti lud, brad. Sti lud, jebot. U svakom slučaju, ja pare mogu da podižem tehnički svaki dan ako imam sreće, ali opet ne radim to zato što, pod jedan, ne pravim ja njima dovoljno para da dižem svaki dan 45.000, a pod dva, brate, nije realno, nemam sreće toliko, brate, tako da ono. Nisam ni znao da može Vavada plati milion, a ne 2,5. Ja sam bio ubeđen da Vavada ne može da plati preko ono 500.000 evra.
Ubeđen sam bio. Mislio sam ono što je Lebandit platio 360.000 da je to limit. Kad mi je Bonanza platila 300.000 Xmas na 20.000 baj, ja sam mislio da to maks što može da plati. Izvini, da li sam shvatila, ti si ovde? Čekaj, sad ću da banujem ovog čovjeka, ali da pročitam komentar.